Jak vetar i slab krov izgrađen 80-ih prekinuli su jutros nastavu u osnovnoj školi Mika Antić. Limeni delovi krova su leteli na sve strane dvorišta, kažu nastavnici. Na sreću, niko nije povređen. Nastava je prekinuta zato što se ispod limenih ploča nalazi staklena konstrukcija koja usled jakog vetra i usled vibracije samih limenih ploča može da se ošteti i da se sruči u učionicu. I iz tog razloga smo prekinuli nastavu. Inače, jedan deo krova je saniran avgusta meseca neposredno pred početak školske godine, a ovo je stari deo krova koji je, nažalost, pretrpeo posledice posle ovakvog nevremena. U ovu školu ide više od 1100 učenika, a časove će nastaviti da pohađaju kada vremenski uslovi dozvole da krov bude popravljen, kaže direktor Stanković.